Da, tu smo spremni, bez obzira na gužvu u studiju, to je potpuno prirodno, petak je več. To je ta atmosfera koja se nekako osjeća. Neverovatna samopričajna gužva, tu informaciju sam dobila, a to u stvari meni bila odmah ona slika ili sam ja bar želela da tako bude. Svi su krenuli na fest. Mada kad kažemo 4000 ljudi, nije mali broj, s obzirom da je dvorana centra Sava zaista dupke puna večeras na otvaranju. A vi ste nekako tu večeras i mnogo vam hvala zbog toga. Ponekad pomislim da bi možda ljudi večeras hteli da budu na nekom drugom mestu. Hvala tebi na pozivu. Da, veliko zadovoljstvo i lepo je kada govorite sa uspešnim ljudima, uslovno rečeno, odnosno sa ljudima koji naprave neke lepe i značajne stvari. Dušan Reljin, upravo tim povodom, večeras kod nas u studiju, ja ti čestitam, a gledalci će uskoro čuti i na čemu. A naravno i gospodin Janjatović mlađi, glavni odgovorni urednik. I tata mi je Petar Janjatović, ali ne onaj. Ali ne onaj tata. Da, ne rok kritičar. Hvala i tebi što si večeras tu i hajde malo da uvedemo, već je, mislim, ovo je svetski događaj bio, evo možeš ti, s obzirom da nam je gost tu, da nam negde značaj Dušanovog rada objasniš i ovoga što se dogodilo i izložbe koja je sada već postavljena i bit će do prvog, zato mislim da možda malo kratak taj vremenski period do kada Beograđani mogu da pogledaju ovo izložbe u galeriji Štab, koliko sam shvatila. Jesu, galeriji Štab. Pa ne mora biti kratko, to je moguće da je to i dovoljno da se tako neke, ajde nazovimo ih pop-up izložbe koje ćemo praviti, a sve u okviru projekta RTL koji smo osmislili i koji će se, ovo je premijera sa Dušanom i divno je da imamo tako neko ime kao što je Dušan, da pokrenemo čitav taj projekat i ovo je zamišljeno da ne bude samo lokalna stvar, nego da ova izložba bude i u nekim svetskim i evropskim gradovima. Dušan će to objasniti također. Ali Dušanu to neće, mislim, nekako teško poći za rukom sa obzirom da ti zapravo deluješ globalno sa svojim fotoaparatom i mnogobrojnim kampanjama koje su jako važne, o kojima kasnije čitamo u Elu i o nekim drugim modnim magazinima. Kada se dogodio taj trenutak kada si negde odlučio ili stice okolnosti te prosto odveo u te neke centre, mogu slobodno da kažem, evropske i svetske mode? Pa ja sam živo u Norveškoj kao tinejdžer i onda sam se bavio fotografijom tamo. U školi sam studirao fotografiju i kad sam završio tim, onda sam se preselio za London i asistirao sam jednog svetskog fotografa koji se zvao Craig McTeen. Sa njim sam se preselio, bio za New York i živo sam, u stvari radio sam sa njim 3,5 godine i onda sam krenuo sam za sebe da radim. Dok sam radio za njega, onda sam radio kampanje kao što su bile Calvin Klein i Jill Sander i Yoji Yamamoto, tako jako velike i bitne kampanje, tako da sam prvi put doživeo kako je to biti na toj svetskoj sceni. I kako je? Pa velika trema. Moj prvi posao sa njim je bio Calvin Klein i sa Kate Mossom, tako da je to bilo jako neobično jer sam do tada radio sa drugim fotografima u Norveškoj, ali to je sve bilo na mnogo manjoj nekoj skali. I kad sam se pojavio u studiju, bilo je možda jedno 40 ljudi, tako da je bilo čudno i onda prvi put kad se vidi Kate Moss da stoje baš ispred tebe i da nije u nekom časopisu, to je jako čudno osjećanje. Da li lepo osjećanje, pretpostavljam, kako je zaista inspirativno za sve fotografe i za nas koji listamo i posmatramo. Nekako žena koja je u nekoj svojoj istosti uslovno rečeno, ali uvek skrene pažnju i uvek moraš da se zagledaš i prosto ima jednu vrstu tog sparklinga, jednu vrstu magičnosti koja je neophodno, naravno, da biste se bavili modelingom tako dugo i trajali poput nje. Da, apsolutno. Ja sam posle toga već i sam radio sa njom par puta i stvarno je verovatno, čovjek je malo te ne oseti kad uđe u sobu i jako je simpatična, jako je profesionalna i ima taj šarm koji se automatski vidi ispred kamere. Dušan, koliko sad od tog trenutka kada si ušao prvi put u studio i zatekao sad već vukove tamove mode, verovatno u tom trenutku to sve kako filmski delo je jako brzo, se završava, tačno se zna, postoji minutaža, do kada snimanje može da traje, nema razlačenja i slično, ali kada si počeo da se igraš, odnosno kada si sebi pustio da to budeš ti, odnosno da bude to prepoznatljiv tvoj pečat, da prosto kada pogledamo fotografiju, mi znamo da je to Dušan Reljin.
Pa, mislim, od početka sam krenuo nekim malo drugačijim putem u modnu fotografiju, jer kad sam završio da radim kao asistent, onda nisam se odmah bacio u modnu fotografiju, već sam počeo više se bavim sa umetnošću i, sa, i da radim se da raznim umetnicima, koji su onda imali neke odnose sa modnim svetom. Mm-hmm. I onda sam počeo da se da uđem u taj modni svet preko njih i onda automatski sam radio neke određene projekte i određene slike koje su bile drugačije od tih tipičnih koje bi čovjek vidio u časopisima i to je privuklo pažnju i interese raznih časopisa kao što su W i Vogue i to. I onda sam počeo polako da kapiram neke stvari koje ja volim, recimo kakvu šminku volim, kakvu kosu, koje dizajnere, našao sam svoje određeno svetlo koje mi najviše odgovara. To trebalo je jedno, dve, tri godine da se to onako ustanovi i posle toga, mislim, sada to je već ono neka rutina. Odakle sada deluješ? Iz kog evropskog centra? Gde si sada? U avionu najviše. U avionu najviše, da. Ja sam uglavnom u Njujorku, onda imam jedan atelije u Oslu, isto u Norveškoj, a onda, mislim, naravno, dosta često sam u Parizu i Londonu. To je, tako da. Oslo dosta specifično, da kažeš da je to negde, tu si proveo detinjstvo, odnosno mladost. Da. I dosta specifičan, generalno Norveška, prema dizajnu, yes, prema onome što nas okružuje, arhitekturi, takođe. Tako da to, osim verovatno ovog gena odavde, daje jednu dosta zanimljivu potku u tom nekom zelenilu, igra senke, tom nekim, onak, uglavnom, sivkasto-zelenim danima i noćima, da, daje jednu vrstu specifičnosti kojom se možda može vidjeti i na tvojim fotografijama. Apsolutno, da. Mislim, Oslo je donekle onako uspavan grad i to je baš zbog toga, zbog vremena i zbog klimi i zbog ljudi, zbog tog skandinavskog dizajna i svega. Ali mene to jako inspiriše, pošto onda me tera da razmišljam na neke određene stvari koje recimo u Njujorku ne mogu zbog toga, zato što čim čovjek izađe na ulicu, to je ovaj, rush, kaos i da, nema vremena za to, nema te mogućnosti. Tako da, Oslo meni jako prije što se toga tiče. I ta energija je baš specifična. Reci mi sad, u nekim stvarima prosto mislimo da više ništa ne može da se dogodi novo i da se neke određene stvari recikliraju, pa tako i kada je fotografija, pogotovo modna fotografija u pitanju. Mm-hmm. Jesmo li u pravu na tu temu ili ipak može da se nekako vizura, vizualizacija onoga što ti vidiš i način na koji mogu da se prezentuju jedne cipele, jedna figura, jedan osmeh ili parfem mogu da se slikaju drugačije? Ja mislim, to nekako i da i ne. Što se same vizije tiče, to će uvijek biti neka određena poruka, pošto ako se radi o nekom parfemu, onda će biti... Ipak komercijalna. Da, jasno. Da. Ali što se same fotografije tiče, mislim se to menja. Počelo je već u stvari da se menja od kada se prebacilo sa običnog filma, digitalno. A sad se i to i dalje menja, što sve više i više se koristi video. I recimo ja kad radim sada za nekog velikog klijenta, oni traže automatski da se radi i film i fotografija. I što se sada dešava, to da postoje kamere koje mogu jedno i drugo da rade u isto vreme, tako da ti možeš da skineš jednu fotografiju istog filma. I to je onda jako interesantno, pošto mora drugačije svetla se koriste i zanimljiv način proces, rada. Aha, da. Aha. Tako da to automatski onda menja samu fotografiju isto i to je tek sada počelo, tako da je interesantno i uzbudljivo što se toga tiče. Ja se raduješ uvek, ne znam, nekako kažu, ja sam razgovarala sa jednim psihologom, rekao sam, bože, ja sam kad idem na posao, kad idem neki šesti čas koji gubim, u smislu, sad ću ja tamo da vidim svoju ekipu, međutim, još uvek nisam shvatila da je ovo moja profesija, ako sam u svojoj četvrtoj decini. Da. Ne znam, kako ti stojiš sa tim, ja si shvatio da je fotografija tvoja profesija ili prosto umetnici imaju tu mogućnost da prosto u jednom trenutku počnu nečim drugim da se bave, a opet da je u okviru umetnosti? Pa, mislim, prvo, ja to uopšte ne smatram kao posao. Da. To je malo ne lifestyle meni, ja ne znam šta bi drugo radio. Mm-hmm. Ali, mislim,
volim da se bavim umetnošću i da slikam i muzika i šta da, ali fotografije je glavna i pretpostavljam da će uvek i biti glavna. Za sada, dobro, vidjet ćemo. Ono što može beogradska publika da vidi, šta si nam zapravo priredio, naravno, kroz ovaj koncept art prikaza i zapravo konkursa i jednog novog segmenta delovanja ovde na prostorima Srbije, odnosno Beograda? Pa, to je u stvari jedna jako lična, intimna vizija koja sam imao, jer to su u stvari slike koje smo mi koristili za decembarski broj Ela. I onda smo rešili da uradimo izložbu zajedno, ali ja nisam hteo da uradimo samo slike neke koje su već bile u tom broju, nego sam ih ja posle manipulisao i napravio u taj intimni projekat koji je pokazan sad tamo. Kako su prve reakcije? Onoga što si ti mogao da čuješ, hajde sad da umetnika ne iscrpljujemo, ali zaista ljudi kada se uživo sretno drugačije, kada to gledamo u magazinu, a drugačije kada je fotka ispred nas u prostoru. Svi koji su prilazili ljudi da, naravno, da čestitaju kurtozno ili šta god već, ali svima se otelo taj uzdah, o Bože, kao da smo u Njujorku, što je bio, ja mislim, divan kompliment čitave izložbe, a i radova koje smo videli. Tako da... I galerijskog prostora, opet i tog priobalja i pozicije gde jesmo, Imali smo tu centralnu fotografiju, taj rad Marina Abramović iz... O tome sam tela, da, koji se zatim prostiralo platno iz nje 30 metara kroz čitavu galeriju. Tako da je to bilo onako iza Instagram, potpuno hit. Ja bih voljela to uživo ipak da doživim. Marina, imali smo prilike na malo da je vidimo ovde i onda stalno smo, je postojalo neki mit o toj ženi, onda smo shvatili da je ona divna jedna žena koja je potpuno otvorena i koja je bila toliko slatka, pričala o svom detinjstvu, je baki partizanki i sve to ništa nije zaboravila i prosto sa tim što ona jeste, sa tim živi i sa tim stvara, a mi često odavde potpuno nesvesni njenog značaja kada je umetnička scena, možemo reći kako Njujorka, tako i čitavog sveta u pitanju. Da, čitavog sveta, da. Apsolutno, ne. Marina je fenomenalna osoba. Ja sam imao čast da radim s njom više puta i nadam se da će biti još, ali ona je potpuno ko da pričam sa komšinicom, tako da više pričamo o vicevima nego što pričamo o poslu kojim ćemo da radimo, tako da je potpuno opuštena atmosfera i to je fenomenalno. Bravo. Tako i ti zračiš, a nekako si već pozicioniran kao veliki i značajan, mislim, u profesionalnom smislu i obično kažu, to su nam sad i bake i te komšinice govorile, da ljudi kada su ostvareni i kada su veliki, oni čime se bave, onda nemaju problema i nema tu sremljivosti, sujete, već on ima samo razmišljenja šta ćeš ti sutra nama da prirediš, da li kroz neku fotografiju i prosto, mislim, kada profesija ide u nekom uzlaznom putanjem, onda kažu često ti veliki su potpuno normalni. Sad, to je diskutabilno, zasigurno kada su umetnici u pitanju, ali u nekoj komunikaciji ovo i ono kao svakodnevno, na to sam zapravo mislila. Kuda te vodi, da, kuda te vodi posao dalje? Šta sad posle Beograd? Pa posle Beograda idem sada za London i radit ću sa Adidas kampanjom i onda Pariz na Modnoj reviji. Modna revija Pariz, dobro. Želimo ti puno da budeš zdrav, da budeš nasmejan i da budeš srećan, naravno, i da imaš puno inspiracije, prosto da ne bude onog belog papira kada ne znaš šta ćeš. Da, to je ono. A hvala vam obojici na ovoj divnoj izložbi koju ste priredili Beograđanima. Hvala veliko. Hvala.